Pođes, mahire, brate, džes. Pođes, Jusife, šta ima? Mahire, brate, upala mi je kaška u med. Idem u Njemačku, izganjao sam sve. Pa svaka čast, baš mi je drago zbog tebe. A je li ima problem neki? Treba mi 50 eura da odem do Minkena. Čeka me posao, stari, vrelo sve. Sam 50 eura? Ma imam za tebe, moram, evo i, tačno, samo za tebe. Ja znam da ti meni vrat i meni da treba i ti meni dao. Mahire, brate, ima života. Vraću ti ja 5 puta volko koliko si ti meni dao. Neka, snaći se, Jusufu. A majko moja, šta su mi napravili od kuće? Ja im dao 1 000 000 eura, oni nisu napravili bazen! O, Česi Jusufe! Verbezdu! Pa to sam ja tvoj komšija, Mahir, ovaj preko puta. Vas Mahir, vas Mahir! Oj, pa sjećaš se kad sam ti dao 50 eura kad si krenuo u Njemačku? Mahir! O što hoćeš u vražiju mater? Pa brate, vidim da se snašao, napravio si finu kuću, nek ti je sa srećom, a meni bi evo trebalo 5 eura da preživim do sutra, znaš, vraću ti ja to. Ma ne vratiti, ti moj komšija, ti moj brat. Pa nije problem, komšija, uraću ti ja šta god treba, jel treba uniti drva? Ma lagane posliće. Liži dobro, nemoj da packa ostane. Liži, komšo, liži! Kosi, komšo, kosi! Pokupit ovo smeće. Obavezno kupit pikap. Dođi vamo. Obavezno bacit smeće u kontejner. Ugazit pikap. Da neću kupav auto. Komšo, ja sam završio. Nemoj se ovo do 30 od 5 eura i haj mrš mi ispred kuće. Brš! Mahire, brate, jes čuo šta me je zadeslo? Pa ne, nešto sam čuo, ali šta je bilo? Hipoteka, Mahire! Oduzeli mi kuću, sve mi oduzeli! A šta ćeš, brate, takva sudbina, ako ti ja mogu nekako pomoći, reci? Samo 50 eura mi treba. Mahire, pomagaj, brate. Pa može, brate, ali pod jednim uslovom. Šta treba odrati, evo odmaću. Pa, brate, dobit ćeš 50 eura, ali kad mi poližeš gujstu.